2. maja još nisam doneo odluku, ali ću verovatno ići u Brisel. Saslušat ću tamo naš upravljački tim. Ja vidim koliko ti ljudi nisu slušali, oni pričaju, oni čekaju predlog vlade Kosova oko zajednice srpskih opština. Oni pojma nemaju. Oni veze blage nemaju. Ti ljudi se nisu udostojili ni da pročitaju elementarna akta, pa da znaju kako ide ceo proces. Kod nas bar ima 5-6 ljudi koji nešto znaju o tome. Je li moguće da kod njih nema ni jedan čovjek koji pročita nešto, a ne da pričaju gluposti svakog dana, koje prenosite onda vi kroz medije, misleći kako je to neka istina, rekao neki mnogo važan političar iz Amerike, Evrope i tako dalje, lupetaju gluposti. Čekamo naš upravljački tim da iznese plan, srpski upravljački tim da iznese plan, a ne vlada Kosova. A onda će da kaže, eto, počeo je proces, ajde Srbi, vratite svoju instituciju. A ne. Srbi su im jasno rekli, formira se zajednica srpskih opština, ali samo u skladu sa 21, odnosno 22 principa koje sam ja potpisao 2015. godine sa Isom Mustafom, a ne da se igrate sa nama bajki o Kosovskom ustavu i o svemu drugom i iza toga povlačenje specijalnih snaga sa severa, nema problema, nećete, nastavite okupaciju. Uživajte u tome. Pretite, radite šta hoćete. Ali da nas varate i lažete u buduće, ne može. Čak i u njihovom predlogu implementacionog plana, ne da mi glasamo ovako ili onako, jer to ne mogu da nam kažu, nego da ne pravimo obstrukciju, je stajalo iza formiranja zajednice srpskih opština. A sad odjednom da glasamo za nešto, da oni nisu ništa ispunili. Evo nećemo. Ne da Vučić, ne da vam diktator, sam odlučio, smenite diktatora. Ja vam ne dam lažovi jedni i prevaranti jedni. 50 puta ste jednu stvar govorili i onda opet slagali. Da se u ne znam šta zakunete, ništa vam ne verujem. A našem narodu verujem sve. Jer je naš narod osetio sve i video sve i ponašao se odgovorno i ozbiljno. Kažu, prošlo je sve mirno. Pa nije prošlo mirno što ste vi slali one nesrećnike, mučenike, već je prošlo mirno što se Srbi dogovorili da prođe mirno. Inače, ne biste mogli da uđete na sever Kosova nikako.